Ako pogledate, to je jedan radni dan ili recimo 3-4 dana. Objektivno, učenici iz predmeta kao što je matematika i srpski možda su imali 2-3-4 časa, ali iz većine drugih predmeta imali su po 1-2 časa za to vreme. I tu znači ako pođemo od toga da ja kao nastavnik više ne zapisujem časove na času, nego ih zapisujem kod kuće u elektronski dnevnik, jer u školama to uglavnom još ne funkcioniše zato što u većini slučajeva škole nemaju dovoljno laptopova i nemaju internet. Znači tu već uštedili ste 5 minuta. Onda malo skratite obnavljanje na kraju časa i to je tih 15 minuta. Znači od same nastave se objektivno ne gubi mnogo i nije se ni izgubilo za sada mnogo. Bilo je godina kad smo štrajkovali po 3-4 meseca, pa su se uspešno završavale školske godine i matura se polagala uspešno, tako da uvek postoji prostor za intenziviranje nastave i malo se to odražava na, na to šta će đaci da dobiju. Verujte mi, mnogo je značajnije nezadovoljstvo ljudi kada rade, a nisu zadovoljni. I kada rade površno, kada otaljavaju posao, jer to je trajan proces, pazite. Onda to traje cele godine. Sve je zapisano, na papiru je sve tu, a rezultati su slabi. I takvih primjera je bilo već i do sada i slučajeva kada dođe do jednog opšteg nezadovoljstva, apatije i onda vi nemate rezultate. Prema računici, ljudi koji su za to stručni od mene, ja sam biolog, nisam ni ekonomista, ni matematičar, to povećanje bi bilo recimo manje od 1000 dinara, znači za taj prelazak. Ali ponovio bih opet, nije stvar samo u tih par stotina dinara. Stvar je u tome u mogućnosti napredovanja. To sam i pre rekao. Znači u ovoj grupi mi bi bili u poslednjem razredu i to je to. I nemate gde više da napredujete. A ovako znači bi objektivno bile veće mogućnosti za napredovanje. A što naravno vodi i većoj plati.